stišao. Ćao, ja sam Andrej Vasiljević, dolazim iz Beograda, imam 24 godine, diplomirani sam koncept karakter dizajner. Dobar styling. Hvala puno. Sam praviš styling? Da, da, neko sam, sam. Dobro, da. Baš izgledaš kao on neki iz MTV-a ili... Hvala puno. Šta ćeš da nam pevaš? Pevam Rastu mama. Ajde, cool. Očekivanja su mi velika i smatram da mogu da pokažem sve svoje talente, tako da, nadam se i radujem se tome. A on je bio mlad, ona malo mlađa. Pobegli od kuće, bilo ime dosta svađa. Htjeli su i sve, da dele baš sve. Na njihovu su ljubav gledali svi kao greh. Njeni rekli su joj, idi, ne mora ni da se vraćaš. Brzo su je zaboravila čak i braća. Tako hodali su danima kroz grad. Morali su sami da pronađu stan. Para nikad dosta, radio je dva posla. Plati stan i hranu, danas sve to puno košta. Druga godina je prošla, jedva su se snašli. Mogli su da idu preko, ali tamo nisu naši. Da, vidim sebe u drugom krugu i nadam se da će biti tako. Tad je rekao, mama, mama, mama. Tad je rekao, mama, mama, mama. Naj, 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 mama, mama, mama. Dule, ovo je tvoja omiljena odraste, ili tako? Tako je. Super, hvala ti mnogo. Da, nema, baš sam htjela da pitam, koji bi ti stil muzike voleo da bude onako tvoja neka odrednica? Kako bi naj... Senida. Senida. Da, zvoji Senida, Billie Eilish, tako. Da, vidim da tako, znači... Ne pevaš Rastu baš kao što... Bolje dobijam dojam kad pevaš. Tako je. Iskreno, da, da, dobro da, što ti on rekao, kad malo vidiš ovo... Već prozvučio drugačije, tako da, da možda treba da paziš šta biraš, znaš, to, jer možda pokažeš pogrešan dojam. Ne smatram da sam dao svoj maksimum, ali vidim sebe u drugom krugu.